8 sati i 7 minuta. Gradonačelnik Niša Darko Bulatović u studiju. Dobro jutro i dobrodošli, gospodine gradonačelniče. Dobro jutro i bolje vas našao. Koliko je prešine bilo, koliko protesta i nezadovoljstva Nišlija na odluku gradskog veća o predaji aerodroma. Ajmo onako da krenemo od samog početka, da razjasnimo čitavu situaciju, šta je i kako je. I mnogo je pitanja koje su onako otvorena. Pa očigledno, kad god nema dovoljno informacija, tačnih podataka, da imate problem, očigledno. Rezultati u smislu broja putnika i broja linija i povećanja saobraćaja su skrenula pažnju sa suštine na periferiju, jer ipak broj putnika i broj linija nema mnogo veze sa poslovanjem, sa onim što je suština, sa održivošću. I ti dobri pokazatelji i rezultati koji su vezani za broj linija i broj putnika i uopšte avio saobraćaj su stvorili tu sliku šta sada sa tako dobrim i uspešnim ovo radite. Tako da, to je jedan segment. Drugi segment je pravne prirode. Pre 9 godina organizatori protesta, Demokratska stranka, Dosta je bilo i stranka Saša Jankovića, su sklopili ugovor koji nas danas opterećuje. Jedan teretni ugovor sa obavezom da ga izvršite. Šta to znači? Pre 9 godina ste postali vlasnici. Grad je postao vlasnik uz obavezu da plati određenu cenu i obavezu da izvrši. On do dan danas to nije uradio. Da li smo onda vlasnici? Da li smo onda vlasnici? I kako se postaje vlasnik ako ne izvršite svoju obavezu u jednom teretnom ugovoru? To je drugo pitanje. Pravne prirode. Treće pitanje je uloga grada u svemu ovome. Grad subvencioniše, izdvaja sredstva. Dostigli smo zajedno sa državom određene limite. To su naše mogućnosti. Čak smo i više nego što je to, rekao bih, moguće izdvajali iz grada. Kako dalje? Kako dalje u vazdušnom saobraćaju, koja u suštini nije opis delatnosti jednog grada? Jer ja ne znam da li znate za neki grad da je 100% vlasnik aerodroma u Evropi. Da li je grad Beograd vlasnik aerodroma? Da li je Sofija, Skoplje, Sarajevo, Pariz, London, Beč? Niko nije vlasnik aerodroma. Ti gradovi nisu vlasnici aerodroma. Zašto? Pa zato što to prvo nije nadležnost i opis grada. Drugo, to je mnogo skupo. Treće je da li gradovi imaju te kapacitete. Četvrto je rizik u aviosaobraćaju danas koji može jednostavno preko noći aviokompanije mogu da kažu mi imamo bolje neke uslove u okruženju, na nekom drugom aerodromu. A šta ćemo onda sa ulaganjima? Ovo pitanje je ozbiljno pitanje da bi mu se prilazilo sa nazovi nekim lokal patriotizmom, jer smo svi mi Nišlije i lokal patriote. Nemojte da neko kaže neko je više i sad neko uzima sebi to za pravo. Tako da ovo je jako ozbiljno pitanje. Duboko verujem da je predlog odluke u najboljem interesu grada Niša i aerodroma. E, sad ćemo malo da zastanemo i da se vratimo na onaj prvi segment. 340.000 putnika u prošloj godini, rekord o Niškom aerodromu pisali svi. Ne znam, 12 linija sa tendencijom da je bude još više, procvat Niškog aerodroma, i čini se da je ova odluka zatekla Nišlije, da nisu očekivali, da jednostavno je ono što se kaže s neba pa u rebra, odjedan put odluka gradskog veća, sa ovim argumentima koji ste izneli, to i tekako ima logike. Čini se da su Niši nepripremljene dočekale u sve te argumente. Evo kažete, ni jedan grad nije vlasnik aerodroma, bilo u okruženju, bilo sve. Zašto nije vlasnik aerodroma? Čak vlasnici su države. Pa čak ni države ne mogu da podnesu teret održavanja aerodroma, pa ih daju u koncesije, privatizacije, privatno-javna partnerstva. Koliko je to skupa stvar? Zato bih želeo da se o ovoj temi priča argumentovano, a ne da se priča sa pozicije niški lokal patriotizam i ne znam šta. Ma svi se timamo na to, gospodine gledalce. Svakog zaboli malo kad... Ali ovo je pitanje odgovornosti. Šta stoji iza toga
šta stoji iza ovih zahteva. Samo zato što neko kaže da je naše pravni segment i pravni moment, ispada da nije naše. To je prva stvar. Šta je sledeći razlog da to tako bude? Nema razloga. Nema obrazloženja. Šta grad dobija sa ovim? Nema obaveze da plati 1.600.000.000 za zemljište. To su oni potpisali. Ne ova gradska vlast, ne Perišić. Ne, Demokratska stranka je stvorila obavezu za grad Niš od 1.600.000.000, koje niko nije izvršio jer grad nema taj novac. Niti to mora se plati. Ako želite, ako ste želili da... A nije se govorilo o tome. Pa, o tome ja sam, se nije govorilo, se o procentu aerodroma. Pa dobro, ja sam iskrenuo pažnju na početku upravo na ovo što ste vi rekli, da smo malo svi otišli i sa temama, ali u nekoliko rasprava i u Skupštini i kada je to bila prilika s opozicijom se pominjalo, govorilo se o tome, godinu dana razmišljamo kako da nađemo rešenje, da li da se opredelimo za jedno ili za drugo, da li 4 godine da zaustavimo izgradnju grada Niša, da se ništa ne uradi kako bi to platili. Kako bi to platili. I ne samo to, nego i da obezbedimo 21.000 kvadrata stanova, da ih obezbedimo, da garantujemo da će biti izgrađeni. Ukoliko ne, takođe da platimo određena novčana sredstva. To su posledice. A šta dobijemo, kao grad? Eventualni rizik u aviosaobraćaju da u svakom trenutku nakon isteka ugovora neko ponudi bolje uslove, jer oni se ponašaju tržišno. I svako se ponaša tržišno. Ako vi obezbedite bolje uslove, oni će doći kod vas. Niko nije tu iz ljubavi prema građanima Niša, nego naravno imaju svoje interese. I zato ja kažem, šta je dobro za Niš, to da uradimo, a ne šta je dobro za neke stranke koje politički organizuju sve ovo i ima se jedan, rekao bih, kriv pristup, neargumentovan. Ja želim da razgovara, može kogod hoće da organizuje i rasprave o tome, argumentovano da pričamo, jer mi imamo odgovornost za posledice donošenja ili nedonošenja takve odluke. Mi biramo da je to interes grada i građana Niša. Da vidimo ko će snositi odgovornost da bude drugačije. Jer ako vi nemate odgovornost, onda vi možete da pričate šta god hoćete, šta vam padne na pamet. Ali ako imate odgovornost za ono što pričate, onda ćete birati da uradite ono što je najbolje i ono što je po zakonu. Dakle, na jednom tasu bilo je milijardu i 600 miliona, da bi građani znali... To je bila obaveza i 21.000 kvadratnih metara stambenog prostora. To je zamena za ovo. Ali šta je suština? Vi to niste izvršili. Što znači da vi ne možete biti vlasnici. Vi ste postali vlasnici na konto obaveze da izvršite ovo što vi niste izvršili. I kako ste onda vlasnici? I kako onda vi možete nešto da kažete da se poklanja? Ko to poklanja? Nešto što nije vaše poklanjate? Znači, to su činjenice i meni je značajno da što više ljudi to sazna. Pa ljudi neka sude kako god žele. Oni imaju na to pravo. Ja to poštujem. Ali valja da se čuje istina. Jer priča o tome mi, busanje u prsa, a da iza toga ne stoji odgovornost... Gospodin Gradonačević, najveći strah kod građana je da posle ove odluke, ono, ne znamo šta, tržište, posle ove odluke se ne zaustavi razvoj Niškog aerodroma. Šta ljudi kažu? Aha, privatizovao se aerodrom Nikola Tesla, Francuzi su uslovili Beograđane da miniraju na direktan ili indirektan način sve aerodrom, što da im Niški aerodrom pravi konkurenciju, mada čitao sam i tu statistiku da je ovaj procenat od 350.000 putnika, 340.000 putnika, bezmalo 7-8% od ukupnog broja putnika na aerodromu Nikola Tesla. Tako da ne možemo baš o nekoj velikoj konkurenciji da govorimo, ali jeste konkurencija, i strahuju da se zaustavi razvoj i da nestane taj aerodrom. I ti letovi. To je najveći strah kod Nišlija. Prvo, razumem strah, ali najodgovorniji ljudi u državi i potpredsednica vlade koja je resorno zadužena za to je u nekoliko navrata pomenula da se neće promeniti na Niškom aerodromu u tom smislu ništa, da će se Niški aerodrom nastaviti razvijati i širiti. Znači, on ima te mogućnosti i da to nema veze sa ovim o čemu se želi ili na što se želi skrenuti pažnja. Naši kapaciteti nisu
gospodine Žiko, da mi možemo da imamo možda eventualno pola miliona, ne više. Ne više od toga. Zašto? Pa zato što... Infrastruktura fali. Infrastruktura, imate jednu poletnu sletnu stazu, nemate pomoćnih staza, nemate onih rulnih staza, nemate možda dužinu staze za određeni, da kažem, tip aviona, nemate prateće servis. Sadržaje, nemate prateće sadržaje, zgradu, terminale i sve to. Znači, budimo objektivni za ono što imamo, niko neće zaustaviti razvoj aerodroma i to je više puta rečeno. Do one mere koju treba takođe naglasiti, da i ovo što imamo sada na aerodromu nije posledica neke aktivnosti naše, lokalne aktivnosti, nego je posledica odluke države da low cost kompanije pomeri sa beogradskog aerodroma i da ih premesti u Niš. Država je zabranila sletanje low cost kompanijama u Beogradu. Time je stvorila mogućnost da se aktivira Niš. Da li je to aktivnost države? Šta je država htela? Htela je da pomogne Niški aerodrom. Je li ga pomogla? Jeste. Na taj način koji je najznačajniji i najbitniji. Na druge načine, finansijski, na druge načine, opreme, sredstava, tehnike, instalacija, ugradnje prilaznih svetala, ALS sistema i mnogih stvari koji su se desili i koji će se desiti, su stvari koje, bez kojih mi ne bi mogli jednostavno da imamo aerodrom. I onda se pitam zašto bojazan? Zašto bojazan? Da, evo o tome upravo nam Dejan Rajković piše, o tome izveštavaju čak i mediji u Evropi. Neki mediji izveštavaju ovom protestu u Nišu i bojazni da se aerodrom prepusti. Dakle, otišla je ova stvar daleko, što bi se reklo. Razumem, u nekoj meri razumem kad građani kažu, ali Darko, šta ako? To razumem. Šta ako, da? Da, ako stane. To razumem potpuno, recimo, jednu takvu konstataciju. Ali konstatacije politizacije i organizovanje političkih stranaka koje dok su bile na aerodromu nisu imale putnika. E to je zabrinjavajuće. Znači, ni Demokratska stranka, niti Dosta je bilo, niti ovaj pokret Saše Jankovića koji su organizatori protesta, kada su bili vlast, u jednom trenutku nije bilo putnika, a u jednom trenutku je bila linija za Forli ili za Podgoricu. Razumete? Obe su bile subvencionisane. Ona sa po 200-250 miliona. I sada ljudi koji su pokazali ne nesposobnost, nego i štetu koju su napravili za grad, jer smo mi davali od 200 do 250 miliona, sada nekom drže predavanje. Zbog čega? Pa sve ovo što je postignuto na Niškom aerodromu postigao je prethodni gradonačelnik i ova gradska vlast. Odnosno, zajedno sa državom, jer bez države mi ne bi mogli, ali kažem, upravo ova vlast protiv koje se oni sada bune. E, to je po meni malo neiskreno, rekao bih, i lažno predstavljanje pred građanima. Nemaju oni razloga da izražavaju bojaznost. Mi smo dostigli određene nivoe, idemo dalje. Hoćete da kažete, gospodin gradonačelniče, aerodrom Konstantin Veliki ima neke limite, dakle, objektivnih, svih onih tehničkih, infrastrukturnih razloga. I za dalje napredovanje su potrebne ozbiljne investicije koje, kako vi kažete, i kako znamo kako stvari stoje u budžetu, ne možemo da finansiramo, odnosno da ulažemo. To je jako, jako, jako bitno da se zna. U aviosaobraćaju, to vam je, rekao bih, moderne tehnologije, pa čak i sa stanovišta svega onoga što je vezano za sletanje, poletanje, mere bezbednosti, i tu su veliki u tom smislu pomaci. I ukoliko vi ne pratite te standarde da može letilica da sleti u svakom trenutku, sada se ja u to ne razumem, nego čujem šta priča, leto prenosi neke segmente, da može automatski da sleti, da može da sleti i pod uslovima kada nema uopšte vidljivosti, kada je magla, kada su loši vremenski uslovi. I naravno da one usluge koje vi možete da pružite jesu jedan od razloga. I jedan od razloga da se neka aviokompanija opredeli da ima saobraćaj sa vašeg aerodroma ili šta već. Naravno. Ali nema razloga da građani budu zabrinuti zato što aerodrom nastavlja da funkcioniše
sve što je bilo do sada bit će i u budućnosti, bit će više jer će država imati obavezu da ga razvija. A grad nema tu mogućnost. I ovo je jako značajno zbog ljudi koji nas sada gledaju. Koliko su, da kažem, ove priče i ove kritike, rekao bih, na staklenim nogama. Da vi 10 godina ne možete da rešite plavljenje u naselju Novo Selo u 9. maj. Nema grad taj potencijal. A ovamo zahtevate da razvijate aviosaobraćaj. Pa to je prosto neodrživo. Ne rešavate ljudima probleme komunalne, ne rešavate im kanalizaciju, vodu, a ovamo želite da ulažete u jednu oblast koja je jako rizična. Jako rizična jer ne zavisi od vas, nego zavisi od tržišta. To je mnogo značajno da ljudi znaju. Evo, još jednu rečenicu. Pa samo odluka države, gospodine Žiko, odluka države da zabrani sletanje low cost kompanijama na Beogradskom aerodromu je omogućila da oni dođu na Niški aerodrom. Zamislite neka odluka da bude sutra. I šta onda? Šta ćemo sa onim sredstvima koje smo uložili? Da. Koliko je to bilo održivo? Zato je značajno da u tako krupnim vodama i velikim vodama ne putujete sami, jer nemate taj potencijal. A kad stoji država iza vas, onda ste mnogo sigurniji. Ja razmišljam u interesu svih građana i u interesu grada i zato slobodno iznosim svoj stav i mišljenje da je ovo dobra odluka za grad Niš, za aerodrom i za njegov razvoj. Gospodine gradonačelniče, kada vas slušamo, sve i tekako ima logike. Ali pitaju ljudi, zašto ne uze država aerodrom dok nije bilo avionskih linija, dok je bilo, ne znam koliko, 15-16 hiljada putnika godišnje, ni toliko u nekim godinama. Bravo, bravo, Žiko. Da li aerodrom posluje sa dobitkom? Ne. A danas? Ne. Ne. Ne i ni danas? Ne. Gospodine Žiko, ni danas oni ne uzimaju, ne sa... suštine da građani znaju, kad kažem uzimaju, oni nastavljaju da razvijaju aerodrom. Oni nemaju jedan dinar prihoda od tog aerodroma. Zašto se stvara lažna slika da aerodrom stvara dobit? Bez subvencija, on je u minusu. Bez onoga što mi poklanjamo aerodromu, on radi sa minusom. Jel me razumete? I to ne želi niko da čuje. On, bez subvencija, je 2017. godinu završio sa minus 100 miliona. Da li... E sada vi hoćete da kažete da će država da tu profitira, da uzme neki dinar? Kako? Kako? Država će da potroši novac da bi podigla kvalitet i kapacitet aerodroma. I nikad neće moći da zaradi na njemu, zato što je interes države, interes građana Niša. To je interes koji država ima. I to građani treba da znaju. Uslijed da kažete da 100 miliona dinara je bila subvencija grada 137 u prošloj godini za aerodrom. Dao grad, 137 miliona. Oni su poslovali bez toga sa 35 miliona, mislim, 35 miliona su poslovali plus. Imamo izveštaje, juče sam ih pokazivao na jednu televiziju. I sa ovih 137 koje su poklonjene, date, to je novac građana Niša koji je dat, i to se računa, bez subvencija oni posluju sa takvim gubitkom. Prema tome, to je neodrživo kada se kaže, e, sada država hoće što oni su do juče, sad kad smo krenuli hoće da zarade, pa nije tačno. Moja obaveza je da kažem istinu, a ljudi kako god žele... Nedostaje ono manjak informacije. Mislim da je možda pre ove odluke gradskog veća bilo dobro da istupimo sa tim, da se otvori rasprava, javna rasprava o budućnosti Niškog aerodroma. Prosto, gospodine gradonačelniče, da se zadene ta tema u javnosti, da kaže da, dostigli smo 350.000 putnika, šta dalje? Imamo te obaveze koje nas terete, što rekao smo, od 1.600.000 dinara. Imate tu i priču da organizatori protesta... Kažu nikada... građanski protest, evo, stigla mi je ispravo, kaže, nije stranački, nego građanski. Nije, tako, u pravu ste. Građani to komentarišu. Sve u redu, ja poštujem. Zbog toga sam i ovde, gospodine Žiko, da kažem istinu. Pa neka ljudi sude kako god hoće. Ali je mnogo značajno da se zna da kada imate takav pristup, da ne kažem emotivni, jer ima i emotivnog, kada imate taj navijački, jer se zastupaju stavovi
da kažem, jedne grupacije u političkom smislu, bez nekog pokrića, a da vi možete slobodno da kažete, ja to mislim, i sada nema odgovornosti nikakve iza toga što mislite je jedno, a kad kaže gradonačelnik, to će biti urađeno ili ja mislim ili se donese odluka, onda stoji odgovornost, pa ja ne želim da se uradi loše, niti gradsko veće želi da uradimo loše. Mi smo procenili da je ovo najbolja odluka za grad i za građane. Ona je mnogo i u finansijskom smislu. Jako je značajno da se kaže, bez obaveze da platite 1.600.000.000 koje ste potpisali, ugovor teretni koji ste sklopili pre 9 godina, time se oslobađate plaćanja i time se oslobađate izgradnje 302 stana. To su benefiti finansijski. Izvinite. Da li to znači da ako da nismo doneli ovakvu odluku, da bi to grad morao da u godinu dve realizuje? Da plati? Mi imamo samo još jednu godinu, ali mi nemamo godinu, novca. Znači. Tako je, mi nemamo novca i niko nije imao novca. I pokušao sam da objasnim koliki je to novac. To su 4 godine samo za zemljište. 4 godine izgradnje grada. Znači da se ništa u gradu ne uradi. Plus 302 stana i oni su negde oko 2,5 godine. Znači vi imate 6 godina zaustavljanja razvoja. Zbog čega? Da bi mi zadovoljili ovaj moment naše. Pa ono je naše. Pa neće niko da ga odnese, evo ga tu u Nišu. To je naše. I pista, i aerodrom, to je sve naše. A kad kažem naše, i Niško. Druga stvar, vi imate situaciju da aerodrom je od strateškog značaja za državu. Vi imate situaciju da je aerodrom jednim delom i vojni. Imate kompletnu polovinu one strane gde je vojna baza. To su jako značajni elementi koji vas obavezuju da zajedno sa državom funkcionišete. Da bi uspeli, jer kako mislite drugačije? Mislim da je godinama stvarana jedna lažna slika, zato možda vrlo često nisam shvaćen što govorim istinu. Ali uopšte me ne interesuje da li ću biti shvaćen. Moja dužnost je da kažem istinu, da li se to nekom svidelo ili ne. Da smo mi moćni, da možemo sve, da su avioni, kamioni, kako se to negde u žargonu kaže. Ali kad pogledate budžet grada, kad vidite koliko imate novca, onda vidite da to nije tako. Evo i pitanje, šta je sa stanovima u Novom Nišu, kasarne Bubanjski heroji? To, gospodin gradonačelniče, ide traljavo. Ja tu živim, svaki dan gledam, nije da se ne radi, ali se radi ono sporohodna prva. Žargonom da se izrazim. Šta je problem? Pa, ne bih mogao imati potpune informacije zato što je to dužnost investitora sa kojim je sklopljen tada ugovor i ja znam samo rokove i mi smo dužni da poštujemo rokove u tom smislu da se gradu obezbeđuju stanovi i očekujemo poštovanje tih rokova i to je to. Bez mešanja u politiku privatnih investitora, jer to nemam pravo. Evo još oko aerodroma se zadržimo, naravno, u 10-15 minuta, kad zaključimo, imat ćemo priliku, kao naravno, i ovaj, da čujemo uživo naše gledalce, za 10 minuta otprilike. Dobro, kako vidite budućnost sada iz ovog ugla? Ova odluka je doneta, rasprava će se u Skupštini grada Niša, pretpostavljam da očekujete žustru raspravu. Šta posle toga sledi? I šta se faktički na terenu menja? Te avio kompanije low cost ostaju da sleću, naravno, poleću. Naravno. Šta se faktički menja? Ništa se ne menja. Aerodrom nastavlja da funkcioniše u našem gradu. Svi letovi, sve destinacije po ugovoru se poštuju. Ugovori ističu za 2,5-3 godine onako kako su potpisani. Čak mislim da će biti proširenje linija, da ćemo imati nove linije. Imaćemo ulaganja države u sam aerodrom kako bi mogao da isprati. Ljudi moraju da znaju koliko su to visoki standardi, posebno standardi bezbednosti. Onako čovek ima jednostavan pristup. Dođete tamo, prođete, stavite prtljag i uđete unutra. Međutim, nije to tako. Ogromna sredstva treba da se izdvoje da bi upravo ti standardi bili
bili zadovoljeni, da bi sve funkcionisalo na najvišem nivou. To je zaista značajan element koji mi kao grad jednostavno nismo u stanju da pratimo. I to je, kad kažete da mi nismo, kao sad nema sada, a juče je imalo. Pa nije tako. Pa nije tako. Zato ove stvari ne treba politizovati. Ja bih voleo, kao što sam vam malo pre rekao, da neko kaže, a ko će da da ovaj novac? Ko će da isplati ovaj novac po ugovoru koji je potpisan pre 9 godina? Nema problema, evo, dajte novac i sve je u redu. Dajte novac i sve je u redu. Dajte stanove i sve je u redu. Ali toga nema. Evo, upravo osvrt na još neke stvari, želeo bih vaš komentar. Dok ste vi bili na čelu Jugoistoka, Jugoistok je bila jedna transparentna firma. Mi smo se sretili ovde, govorili o problemima, posredovali kod građana. Onda se desila transformacija Jugoistoka, EPS-a, dobili smo elektrodistribuciju Niš, pa građani kažu i Jugoistok su uzeli, sada je to firma sa kojom i komunikacija nije na zavidnom nivou, hvala Bogu sve funkcioniše kako treba, ali nemate posredničke uloge u ono vreme, kao kada ste vi bili na čelu Jugoistoka, vi znate, sretali smo se, govorili o malim problemima, rešavali male, velike stvari. Ja mislim, poslednje snimanje sa EPS-om imali smo kad su postavljali gnezda rode u Medošavcu ili negde. Znate šta je? Aj sad, kažu, centralizacija kreće mnogo ranije. Da li ovo znači jedna centralizacija, dalje centralizacija Niša? Evo, pita. Pa, slobodno, završite, izvinite. E, to je, hteo sam da kažem, još je mnoga pitanja su stigla preko maila. A da li, gospodine Žiko, je centralizacija kad država izdvoji 6 milijardi i napravi najmoderniji klinički centar građanima Niša i Juga Srbije? To se zove centralizacija. Kada ulaže u autoputeve, kada probija Sićevačku klisuru, kada probija Grdeličku klisuru, kada stvaramo uslove da pratimo standarde razvijene Evrope, da imamo autoputeve, koridere, zašto ih nije bilo ranije? I je li to centralizacija kada se ulaže u jug Srbije? Da li su ove fabrike, da li je to što država kupuje, jer grad nema novac? Evo uzmimo primer radne zone preko puta KP Doma. Grad nije imao novac da kupi zemljište za one fabrike. Država je dala novac. Kome? Gradu Nišu, građanima Niša. Subvencije, fabrika koju je opet država dovela. Pričam samo na jednom primeru. Sve to, je li se to zove centralizacija? Meni je jako značajno da ljudi to čuju. Ne moraju ljudi meni da veruju, niti da za mene je bilo ko glasa. Moja dužnost je da govorim istinu, da govorim činjenice, a ljudi neka sude. Jel se to zove centralizacija? Jel je centralizacija to što će, pored elektronskog fakulteta na gradskom polju, već za kratko vreme početi da niče najmoderniji naučno-istraživački centar na Balkanu? Jel to centralizacija? Mislim da ovde ima najviše politizacije. Najviše politizacije. Kad uzmemo sve to ozir što ste rekli. Ma ne samo to, milion drugih stvari. Evo ja mogu da vam kažem od pre 3 dana vest da će država finansirati projekat, su nam odobrili od 35 miliona, da će finansirati završetak arheološkog nalazišta na Medijani, da ga stavimo konačno na noge, da možemo da pustimo turiste da uđu unutra. Govorimo od pre 3 dana, jel se to zove centralizacija? Ajde, to sećate se, gospodine Bulatoviću, koliko nema se pričalo za tu 2013. godinu Milanskog edikta. Pričalo se 10 godina, a mi nismo mogli završimo, pokrijemo arheološko nalazište. Ja pokušavam da razbijem te neke predrasude, izvinite, gospodine Žiko, zaista pokušavam da razbijem te neke predrasude koje su godinama, rekao bih, stvarane od 96. godine o tome kako je to sve vajno i bajno, a u suštini nije tako. Kad pogledate koliko imate novca u džepu, toliko je. I šta možete sa tim? Ukoliko vi niste realni, vi ste u problemu. Znate, ukoliko nemate dobru percepciju, ne sagledavate realnost, stvarnost, onda ste vi u problemu. A najveće posledice, ukoliko vi treba da vodite građana i imate takvu svest, pogrešnu, onda ćete odvesti na stramputicu. To su velike stvari, veliki, kažem, problemi sa kojima se suočavate, ali tu ste da donosite odluke. Dok ste tu, da ih donosite i da one budu u interesu građana i grada Niša. Jako je značajno da se kaže da sve to treba pustiti, da vidimo rezultate svega toga, a mi imamo pristup, što god da predložite,
imate pristup za i protiv. Pa onda mi nikad nigde nećemo stići ako imamo takav pristup uopšte poslu, izvršavanju zadataka koje ste dužni da izvršavate. Jednostavno, ako imate zadatak da završite gradski trg, ako ste predočili sve to, onda vi to morate da krenete da završite. Jer ukoliko uđete u raspravu i osporavanje za i protiv, vi nikad nećete ući u to. Teško da možda se složimo mi oko svih stvari. Pa, a kad smo se složili? Je li ima jedna stvar da je neko rekao da, u redu, dobro je? Bili smo, gospodin Bulatović, složeni, no mjesec dana u vreme NATO agresije. A to nas je... Jedino mjesec dana. Prvih mjesec dana, inače posle mjesec dana već smo počeli. To nas je strah, očigledno, naterao da budemo bliži jedni drugima. Gledam to sa stanovišta života u zgradi, da se skoro kao komšije nismo poznavali, a onda najednom smo stali jedni uz druge da budemo jači. To je, ja znam... Kad stanemo jedni uz druge, kad počnemo da podržavamo jedni druge, onda mnogo možemo. To je, ne mislim iz tog primjera, nego inače mislim, kad smo zajedno i kad radimo zajedno, mnogo možemo. Kad smo podeljeni, onda u najmanju ruku samo polovinu. Gospodine gradonačelniče, da li se saglasite da čujemo neke građane koji nas gledaju, koji bi nešto uživo da pitaju? Naravno. Ajmo da vidimo reklame za 2 minuta, ponovo tu studiju i odgovaramo na pitanja. Ali imamo mi neke teme. Danas će Slavica Đukić-Dejanović posetiti Niš, pronatalitetna politika, zadatak broj 1. Imamo još neka pitanja. Novo Selo, podzemne vode. Ja sam bio u šoku kad sam pre par dana išao u subotu za Gornje Međurovo, kad vidimo one livade gde nema osnova, bude jezero, nasred onih žitnih polja, podzemne vode, kamo dakle, šta, kako, ništa mi nije jasno. Ajmo da vidimo reklame, a potom nastavljamo razgovor. Da čujemo vas, halo, dobro jutro, izvolite. Dobro. Slušamo vas, predstavite se, molim vas. Dobrivoje, ovde pozdravljam tebe, Žiko i Darka. Izvolite, Dobrivoje. Prvo, Darku, da kažem da je odličan gradonačelnik i da nastavi tako i da se bori za svoje ideje i za grad. Drugo, slažem se u potpunosti s njime, njegovim objašnjenjima oko aerodroma. Mnogima koji su suprotno misle, nije jasno, oni misle da je aerodrom samo pista i ništa više i da imamo pistu. Uopšte nemaju pojma koliko su to ulaganja, šta treba sve da se uradi. I podržavam to da aerodrom preuzme država, inače Niš samo može da ima gubitku. Niš je opet na dobitku. Dolazi će avioni, dolazi će turisti, naši radnici zaposleni i tako dalje. Darko, samo napred. Hvala, Dobrivoje. Dakle, izostala je ova priča, pojašnjenja. Druga stvar, ono što su između reklama, pitam ja Darka Bulatovića, i dobro, Darko, da li vi verujete u sve to, u obećanje vlade, u to? Proto, kako kaže, ko veruje? Pa naravno, ja pokušavam da da iznesem otvoreno šta mislim, ne sakrivajući se, nego naprotiv, koliko god da je teška odluka i velika, ja želim da građani znaju šta ja mislim. Ja to mislim, ja u to verujem. Da je to dobro za grad. I zašto je dobro za grad? Zato što grad nema taj potencijal. Ja znam kao prvi čovjek grada sa čim raspolažemo. To je isto kao da sad ja vama obećam, ja ću podići sada 100 kilograma. A ja ću vam reći, pa ne mogu, Žiko, da podignem. Pa zato što znam koliko grad može. A priče bez odgovornosti mogu da budu pogubne po grad. Jer ukoliko vi ne snosite odgovornost, vi možete da predložite šta vam god padne na pamet. Ne mislim sa lošom namerom. Ne mislim sa lošom namerom. Još gore je ukoliko ne poznajete stanje stvari. Još gore su posljedice. Emotivno smo odreagovali. Ja se ne bih igrao sa tim stvarima. Ja mislim da je značajno da se čuje šta misli gradonačelnik. I te kako. Ja mislim da je značajno jer ja ne iznosim stvari, a da one nisu utemeljene. Ja kažem, grad nema taj potencijal. I ovo do sada što smo uradili, nismo mi to uradili kao grad. Pa onaj rengen aparat da nemamo tamo, ne bi bilo protoka saobraćaja. Evo ovaj zadnji što smo dobili od države za kargo saobraćaj. On je bio pre par meseci.
Znači, da nemate toga, ne bi se odvijao kargo saobraćaj na Niškom aerodromu. Eto, samo jedan segment sam rekao. Možemo dalje. Naravno. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, Ružica na telefonu. Dragomir Ružić, izvolite. U studiju. Evo ovako, ja ću da krenem. Ja se lepo sjećam jesenas kad je bilo da je direktor, gradonačelnik rekao da je aerodrom stao na svojim nogama. To svi znaju, to nema. Ali neću ja aerodrom, nekad stoji za više instance, meni je jako to žao. I sada ću da vam kažem nešto koje je vrlo bolno. Kaže, stojimo iza objekata. Pa nemojte, molim vas, da stojite samo iza objekata, stanite iza ljudi. Da li vi znate koliko ima od karcinoma bolesnih? Da se neko setio da kaže kovera sa 3000, da se da tim ljudima da se obraduju za praznik, da kupe lekove, oni neće ni... Da li vi znate, kažete, država iza nas, koliko 4 godine odbija se penzija, nije vraćena, a ne da je povećavana. Beograd je pre izbora dao svakom socijalnu pomoć jednokratnu, nijedni gradovi ne, imam u svom okruženju dokaze. Garaža da se pravi na mestu gde je svetinja, gde je škola, gde su deca, gde može da padne i da nastrada dete, kaže se, vodi računa dok se ne desi, ne stvaraju uslove za nesreću. Može to se desi svuda, ali vi, ne do Bog da upadne jedno dete u građevinu, da ih niko ne može opere, ni morave, ni šava. I drugo, noćni rad, ova je majke, treće dete, da li su to Srpkinje, da li su to majke koje su već deca izrađane, sastala? Vučić kaže da će da da za treće dete. Poverenje je izigrano, ne verujem da će majke mi da rađaju. Moja čerka radi treću smenu, prvu, drugu i treću, sa multiplom sklerozom, ima 3 dece. Nikakve ona nadoknade ima, osim ono dete u obdaništu koje ima još od pre, od kako ja pamtim, 40 godina. Hvala lepo i prijatno. Hvala lepo vama. Ajmo, garaže Sveti Sava, negde morala garaža se podigne, ali generalni urbanistički plan grada Niša. Evo na tom primeru, sada što je uvažena gledateljka rekla. Ona je rekla nešto što nije stav gradonačelnika, što nije stav ovog gradskog veća i što neće biti. Ona je stavila na teret nama nešto za što mi nismo. Ovo je zaista pitanje potrebe da se moramo dodatno informisati o svemu tome. Kada je to pitanje otvoreno, ja sam više puta rekao da je to isto zloupotreba kao za aerodrom. Isto zloupotreba, jer planeri postave više mogućnosti. Možete podzemnu, možete nadzemnu, možete parternu. Vi se opredeljujete. Šta će biti za 15 godina? Možda će to biti standardi, možda će to biti normalno. Kada će se to izgraditi? Da li sada, za 15 godina, za 20 godina, nikad? To su pretpostavke koje planeri postavljaju budućim investitorima, gradu ili nekom, da se opredeli zavisno od potreba. I ništa više od toga. Mi smo rekli, neće biti tu nadzemne garaže. I džaba. Džaba vi to pričate, vas niko ne želi da čuje. Ljudi žele da čuju ono što im odgovara. Rekao bih. Ne znam šta je problem da sam toliko puta rekao, neće biti nadzemne garaže. Zašto? Pa zato što mi odlučujemo da li će biti ili ne. Nadzemna, podzemna, parterna. I mi smo rekli, nemojte da se brinete, neće biti, jer biramo između 3 mogućnosti i jednu. Biramo najbolju za građane. To je prvo pitanje. Pronataliteta politika, treće dete, odnos države i penzioneri u Beogradu dobili, što kaže oko nove godine, u ostatku Srbije ne. Sačekajte minut, samo uključit ćemo i vas. Ovde imamo situaciju kad se u jednom trenutku pominje država, u jednom trenutku se pominje grad Beograd, u jednom trenutku se pominje grad Niš. Mi možemo onoliko koliko imamo novca i ne možemo više. Da sam u pravu kada to kažem, onda mi raspolažemo se onoliko koliko smo radili dobro od 96. To su rezultati našeg rada. Tako da svaka priča pada u vodu kada dobijete budžet. Budžet nije
nešto što možete da oštampate novac i da kažete toliko. Budžet je ono što su vam prihodi. A prihodi su vam ono koliko ste razvijeni. To opet ima veze sa aerodromom. Znači, to vam je jedna plata koju primate u jednom preduzeću ili u nekom privatnom biznisu. Ako vi imate mnogo posla i mnogo radite, onda ćete imati i veću platu. Ako radite toliko koliko radite, toliko vam je plata. A rashodi, kao u svakoj kući. I čini mi se da da mnogo podsećamo, pa i jesmo, velika jedna porodica, kao i mala porodica, imamo iste, rekao bih, probleme. I kad se nema mnogo puta u kući, znamo da se, eto tako, razmenimo kako kad nekad lakše, nekad teže reči. Sve je to uzrok stanja koje je zatečeno i u kojem se nalazimo. Nažalost, kad promenimo stanje na terenu, onda će biti i više realizacije, veći procenat realizacije potreba i problema ljudi koje oni imaju. To je suština. O pronatalitetnoj politici i o posteti Slavice Đukić-Dejanović, to ćemo na kraju razgovora da se osvrnemo na taj važan susret koji ćemo svakako i sutra u jutarnjem programu posvetiti pažnju. Da čujemo i vas. Halo, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, predstavite se. Dragan iz Niša. Drago mi je, Dragane, slušamo vas. Od našeg gradonačelnika iza vas, Žiko. Hvala. Hteo bih samo da ga pitam, da li će podržati ideju da se napravi pod navodnicima još jedno groblje izgradnjom zapadne strane stadiona? Ili će se ovo groblje od ove tri tribine prvo sanirati? Hvala. Hvala lepo. Dragan je mislio na stadion. Stadion Radničkog. Upravo. Sanacija najpre, mi to vidimo, propada to što se napravio. Evo, ja ću izvestiti Dragana da i za ovo pitanje, vidite, da sam gost tri dana bez prestanka, čuli bi 3 miliona različitih pitanja i problema. Meni je žao što ne možemo, stigle još desetak pitanja putem maila, ne možemo na samom. Nije problem, ali šta sam hteo sa ovim da vam kažem? Koliko je potreba, a sve te potrebe su određena finansijska izdvajanja. Razumete? I kad bi vi sabrali sada šta su sve naše potrebe, onda bi videli da ne može da nas okrpi 100 budžeta, a vi imate samo jedan budžet u jednoj godini. Što se tiče odgovora za Dragana, želim da mu kažem da smo doneli odluku da krenemo sa mrtve tačke. Uradili smo analizu i rekonstrukciju stanja stvari na izgrađenom delu sever, istok i jug, da smo napravili predmer i predračun nedostajućih radova koji su neophodni da se izvrše, da će u odnosu na to biti raspisana javna nabavka kako bi se onaj deo završio po projektu. To je prva stvar. Vrednost radova je procenjena, ili možda to ne bi trebao da govorim, ima veze sa nabavkama. Nije bitno. Ne. Ali bitno je samo da je opredeljen novac za to, je li tako? Nije mala stvar i o tome će se pričati na Skupštini, jer će nam za to biti potreban rebalans. I druga stvar koju smo uradili, Dragane, jeste da smo pripremili javnu nabavku za raspisivanje za izradu projekta za natkrivanje severa, istoka i juga. Što znači da morate da platite da neko napravi projekat. Kad kažem projekat, mislim arhitektonsko rešenje kako će izgledati taj krov. Nakon toga će ići i tender za izgradnju, odnosno postavljanje krova. To je redosled radnji, a paralelno sa tim radimo na pribavljanju saglasnosti na projekat za zapadnu tribinu. Kada budemo dobili saglasnost za zapadnu tribinu, tada ćemo ići u izdavanje lokacijskih i građevinske dozvole, nakon toga raspisivanje tendera za izgradnju zapadne tribine. To je redosled. Ove prve dve stvari, prvu stvar ćemo krenuti, druga stvar se nakon toga kreće i verujem paralelno sa tim da ćemo uspeti da zajedno sa državom, bez pomoći države mi ne možemo da uradimo tu zapadnu tribinu, kao i što nije ni ovo urađeno bez pomoći države, što je sada već delimično urađeno. Gospodine gradonačelniče, izdvajam jedno pitanje koje se tiče Novog Sela i
nekog sistematskog rešenja. Bili ste tamo, videli, ja sam istu subotu, čudim se, u Gornjem Međuru, usred oranice, podzemna voda, jezero, takođe i tamo, kako ste vi stali na onaj nadvožnjak, na prvu i kažete, sasvim je logično i jasno zašto ovde vode, posle objašnjenja stručnjaka, šta ćemo i kako ćemo, to je pitanje naše gledalce, i predlažem jednu uživo, molim vas, kratko, imamo u 5 minuta, sve ovo mora stane. Halo, izvolite. Biću kratak, baš upravo, gospodin Žiko, da će neko da odgovara za ovo nedelo u Novo Selo. Zamisliti taj profil, okom se vidi i oni se brane kako su sve uradili dobro. Druga stvar, gospodine gradonačelniče, ja sam aktivno na aerodromu 7-8 godina. Pile nije letelo kad su oni, ovi što vode kolonu, sad ištajkuju takozvani. Ja mislim da će oni kroz koji dan da kažu, e, građani, nemojte ništa da plaćate. Sve će to da pade s neba, mi smo gore u Beogradu, uljoljkali smo se, nemojte tako, oni su to radili, sram ih bilo. Ajmo da prokomentarišemo, gospodin gradonačelnik, najpre ovu sliku. Bili ste tamo, videli? Ova slika je rezultat pogrešnih odluka koje je grad donosio. Štete koje nastaju su takođe posledica pogrešnih odluka koje su ljudi donosili. Izvinite, ovo je istina. Zašto je ovo istina? Zato što nikada nije urađena studija gde je trebalo uraditi radnu zonu, Donje Međurovo. Sagradili ste radnu zonu i fabrike ste stavili na mesto kuda su oticale površinske i podzemne vode. One više ne mogu da otiču tim pravcem. Oni ne mogu kroz fabriku da otiču. One nalaze svoj put. Našle su svoj put, poplavili su ljudima kuće. I ne samo to, plave i fabrike povratnim dejstvom. Zato što umesto da se završi kolektor koji je trebao da se završi po projektu, oni su atmosferske vode, a to su vode koje se skupljaju sa krova, sa ulica, to su jako velike površine, umesto da ih odvedu velikim kolektorom prečnika od 1,5 metar, da ih odvedu u Nišavu, oni su te vode usmerili u kolektor od 40 cm. I 60 cm koji je fekalni. Govorimo o tome kako se radilo. Je prizlivanje kanalizacije. Ne može da primi taj kapacitet. Kada reka Nišava se podigne tamo na izlivu, vraća se taj sadržaj i izliva se kroz one šahte u fabriku, imamo povratno dejstvo. Može da se promeni. Istu situaciju imamo u Novom Selu. Da. Atmosferski kolektor nije završen. Nije završen. I imamo mešanje fekalne i atmosferske vode. I sve opet ide u jedan drugi kolektor, Moravski tamo kolektor, koji opet ne može da primi tolike vode, zato se prave odvojeni kolektori za atmosferske vode i prave se za fekalne vode. Međutim, ni tamo nije to urađeno i imamo posledice da se i tamo vraća voda i da izlazi iz šahta i nikom ništa. Tako da ono što sam ja rekao ljudima jeste da ćemo morati krenuti iz početka, da će nadležne službe i dobile su zadatak, da kad se ovo vreme sanira, oni koji budu projektovali sve to morati da izađu na teren i da nađu nove puteve kanalisanja, da kažem, kanalisanja pre svega atmosferskih voda, jer su one problematične. Atmosferske vode su problematične sa stanovišta možda količina voda, neregulisanja i mešanja sa fekalnim vodama, što znači da moramo prihvatiti atmosferske vode, kanalisati ih i odvojeno odvesti do reke Nišave, odnosno tamo gde se izliva. Kolika su to sredstva? Verovali ili ne, to je preko 400 miliona. Koliko je to, da bi ljudi znali? To znači da sledeće godine u Nišu ništa ne radimo, nego samo da uradimo to. Toliko je planirana izgradnja za jednu godinu u gradu. Izgradnja bez redovnog održavanja, bez periodičnog održavanja. Čisto govorim o sumama, o ciframa. Ako neko postoji koji može da sakupi, da nađe negde novac, i zato kažem koliko je značajno to što država pomaže, jer mi nemamo taj kapacitet. I sada to nekom smeta. Smeta istina kad se kaže. Meni je žao ako je tako. Ako postoji neko ko zna gde su pare, u tom smislu, a mi od države dobijamo zaista više nego bilo koji drugi grad, onda ne znam u čemu je problem. Drago mi je, gospodine gradonačelniče, da ste odlučili, odazvali se pozivu da, kao i uvek,
i odgovaramo na vruća pitanja i da odgovaramo i na ova pitanja gledalaca. Danas ćemo odgovoriti svakako i na ono pitanje Ružice koje se tiče pronatalitetne politike, budući da dolazi ministarka Slavica Đukić-Dejanović, serija sastanaka, učestvovat ćete i vi između ostalog. Za kraj da vas pitam, da li vas je oko aerodroma iznenadila reakcija ovde i građana, pre svega na društvenim mrežama, kasnije se to pretočilo na ulici. Da zaključimo time. Pa nije me iznenadila reakcija jer je to nekako najlakši pristup. Najlakši pristup. Da, to je naše. I tu su ljudi emotivno vezani. Ali kada odgovarate za nešto, onda ne smete da budete emotivni, nego morate da budete racionalni. Tako bi se ponašali u privatnom životu. Isto se morate ponašati i u ovom javnom i kada donosite odluke. Ja znam kad se stekne slika o nečemu da je sve to tako bajno i vajno, a i Ružica je još pomenula da je aerodrom stao na noge, da sam izjavio da je aerodrom stao na noge. Jeste, stao je na noge, ali uz velika izdvajanja ovde treba odvojiti. To je primer, ako dozvolite, samo još ovo da obradimo. To je primer da se možda najbolje ne razumemo. Kad kažemo stao na noge, da, stao je na noge, zahvaljujući izdvajanjima iz grada 137 miliona, smo izdvojili para Ružičinih i ovih gledalaca koji su se javili i dali aerodromu i država je obezbedila opremu takođe u prošloj godini, rengen aparate za kargo saobraćaj, opremu za bezbednost, radi na prilaznim svetlima koja su neophodna, to je negde oko 200 miliona, razumete? Da, stao je na noge, zato što smo svi tamo. A kad odvojimo poslovanje van ovoga što dajemo pare, onda je rezultat kakav? Kakav je onda rezultat? E to možda u tom smislu se nismo razumeli, zato što mi smatramo da će biti sve veća i veća ulaganja, jer to vam je kad uđete, kao ona izreka baba dala banku da uđe u kolo, a dve da izađe. To je suština, jer vi kad počnete da sve to pratite, onda morate pratiti sve izazove koji idu, a da li ćete vi to moći, da li taj grad, da li ovaj naš grad ima ta sredstva, a šta je sa rizikom koji u svakom trenutku lebdi iznad nas, jer niko na aerodromu nije iz ljubavi prema nama, nego interesa. I oni tako kažu. Ova linija nam odgovara, ovu ćemo da suspendujemo 2-3 meseca, pa ju uvodimo ponovo. A onda ćete vi da okrivljujete, onda ćemo mi da okrivljujemo jedni druge. Pa da li je baš tako? Ja predlažem za početak da budemo racionalni. Uz sve emocije i sve poštujem, zaista sve poštujem i zato sam i tu da javno, otvoreno kažem da, gradonačelnik ovo misli. Veruje. I ja verujem u to. Zaista, zato što sa pozicije grada mnogo možete više da vidite nego da kažem da sam na nekoj drugoj poziciji koja je van grada. Gospodin gradonačelniče, stiglo je još sigurno 10-15 pitanja preko maila, bilo interesovanje, pa mi se vidimo narednog meseca, ako sve, možda i pre. Ukoliko ima aktualnosti, odgovaramo na pitanja, bavimo se aktualnim problemima. Još jednom zahvaljujem što ste pristali da dođete i podelite vreme sa nama i sa gledocima. Hvala i vam. Volite riblju čorbu? Pa, volim, dobro. Kažu aktuelne hit, avione, slomit ću ti krila. Čim toliko dugo traje, očigledno da ima dobrih. Ajde da se našalimo malo, valjda nećemo da slomimo krila ovim avionima iznad Niša. Hvala još jednom. Muzika, pa u trećem satu. Milan Stanojković, doktor, direktor specijalne psihijatrijske bolnice u Gornjoj Toponici. Budite sa nama.